I nakon sporta u nastavku govorimo o dualnom obrazovanju. Naime, jedan od glavnih preduslova za jačanje srpske ekonomije su kvalitetni i obrazovani kadrovi. U dualnom obrazovanju praksa je najvažniji deo. Trenutno u Srbiji oko 7000 srednjoškolaca učenje kroz rad realizuje u skoro 900 kompanija za jedan od 47 obrazovnih profila. Zadatak Privredne komore je da sagleda realne potrebe privrede i tako utiče na upis obrazovnih profila po ovom modelu. Pre mesec dana objavljen je poziv za podršku investicijama u projekte dualnog ili kooperativnog obrazovanja. O tome koje škole i kompanije mogu da konkurišu, na koliko novca će moći da računaju, to ćemo čuti i od Mirjane Kovačević. Ona je rukovodilac Centra za edukaciju i dualno obrazovanje Privredne komore Srbije. Dobro vam jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dakle, pojedinačno za kompanije je za ovaj projekat izdvojeno od 150 do 600.000 evra, a ko se može da konkuriše i pod kojim uslovima? Radi se o projektu Regionalni Challenge Fond ili Regionalni fond za izazov za koji je inicijativu dalo Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj, a koji se sprovodi uz podršku Nemačke razvojne banke i Komorskog investicionog foruma. Komorski investicioni forum jeste inicijativa privrednih komora regiona Zapadni Balkan, a sve sa ciljem da se ovaj region promoviše kao investiciona izvozna destinacija. Kao što ste već rekli, uslov za to jeste kvalifikovana, kompetentna radna snaga, odnosno kadrovi, a opet takve kadrove najpre će proizvesti kvalitetno stručno obrazovanje i kako to naše kolege iz Nemačke, iz Austrije, iz ovih drugih zemalja koji sprovode dualno obrazovanje vide, kažu to, tome najviše doprinosi naravno kvalitetno dualno obrazovanje. Tako da kada je Srbija u pitanju, s obzirom na to da se ovaj projekat sprovodi, kažem, u celom regionu, kada je Srbija u pitanju, u fokusu su one kompanije i one škole koje već sarađuju u realizaciji dualnog obrazovanja, kada je u pitanju srednji nivo obrazovanja. To kažem zato što se mogu uključiti u projekat i visokoobrazovne ustanove koje se pripremaju za realizaciju dualnih studija po uspostavljenom zakonodavnom okviru, a mogu se kandidovati takođe i centri za obrazovanje odraslih i kompanije koje njima pružaju podršku u sferi neformalnog obrazovanja, znači u prekvalifikaciji, dokvalifikaciji. Tako da širok je spektar mogućnosti. Ono što je osnovni uslov jeste ta saradnja kompanija i škola u smislu da se obrazovanje realizuje značajnim delom i u kompaniji. Znači da postoji ta komponenta učenja kroz rad. Dakle, ukoliko neko školuje poslastičara ili kuvara, ako je to škola, oni takođe mogu da konkurišu i da dobiju određena sredstva za školovanje tog deteta, ali tako što se odnosi, kao što ste rekli, i na kompaniju i na koje još ustanove? Na srednje stručne škole, na visokoobrazovne ustanove, fakultete visoke strukovne škole ili na centra za obrazovanje odraslih. Tako je. Koji su još uslovi konkursa? Kada oni mogu da konkurišu? Javni poziv je otvoren 1. februara, traje do 30. aprila i uslovi konkursa znači jesu da postoji povezanost, saradnja između škola i najmanje jedna škola, najmanje dve kompanije, zatim da se realizuje dualni obrazovni profil ako je u pitanju srednje obrazovanje, odnosno ako je sledeći neki drugi nivo obrazovanja, onda da je reč o akreditovanom programu, ako je u pitanju obrazovanje odraslih, koji uključuje značajan obim časova koji se realizuje u kompanijama. Ili ako je u pitanju dualni studijski program, s obzirom na to da još nisu razvijeni, mogu konkurisati visokoobrazovne ustanove i kompanije koje imaju nameru da zajedno razviju jedan dualni studijski program. Znači, bitna je ta namera da se u periodu trajanja projekta razvija saradnja, realizacija učenja kroz rad u što većem obimu časova. Projekat traje do 2025. godine. Ali, naravno, generalno projekat Regionalni Challenge Fond traje do tada, sve zavisi od ovih individualnih priča. Kao što ste spomenuli, konzorcijumi će podnositi zahteve za vrednost, za nabavku u vrednosti od 150 do 600.000 evra. Bitno je da oni identifikuju da će da nabave neku opremu, infrastrukturu za radionicu. Ono što nisam spomenula, što je važno, jeste ovim sredstvima se opremaju radionice u školi.
Znači, škole su nosioci konzorcijuma, vodeću ulogu imaju škole su nosioci projekata. One primaju ta sredstva, ali ne u vidu finansijskih sredstava, u vidu opreme, infrastrukture, usluga, na primer, obrazovanja njihovih zaposlenih, to jest nastavnika za bolje prilagođavanje učenja kroz rad ili takođe zaposlenih u kompanijama. Dakle, sada je na školama zapravo da detektuju šta je to što im fali i da na taj način im i vi pomognete da obrazuju određene profile učenika. Rekli smo da je konkurisanje počelo, govorimo svakako o digitalnom načinu prijavljivanja. A ko donosi konačnu reč i kada će znati da li su prošli? Konačnu reč donosi eksterna komisija. Znači, čitav ovaj projekat ima svoju jedinicu za upravljanje projektom i to su nam kolege iz inostranstva. I takođe, znači, ta eksterna komisija sastavljena od eksternih eksperata. Kad kažem eksternih, to znači opet naše kolege iz inostranstva, stručnjaci za određena ta područja rada za koje će konzorcijum konkurisati. Oni donose konačnu odluku. Ono što je bitno, iako ste rekli da na školama inicijativa, ništa ne mogu raditi jedni bez drugih. Znači, škole i kompanije. Kompanije treba da kažu koja to oprema, koja je specifikacija, da daju specifikaciju, je recimo za njih značajna da bude na raspolaganju učenicima, da se učenici obuče pre nego što uđu u kompanije, da znaju da koriste te mašine, opremu i razna druga sredstva, alate, jer to će onda skratiti i vreme uključivanja u te procese u samoj kompaniji. Ono što je na raspolaganju, da dam ideju i školama i kompanijama, jeste recimo da digitalizuju možda neke obrazovne procese. Evo sad je korona i dalje i teško je realizovati učenje kroz rad u realnom radnom okruženju. Možda se mogu na ovaj način digitalizovati neki procesi ili recimo simulacije razne. Ima toliko raznih primera, pogotovo u ovim razvijenim evropskim zemljama. A, na primer, možemo ideje naći i u video igricama. Kad pogledate koliko mladi imaju tih nekih simulacija raznih vožnji, raznih proizvodnih procesa i slično. To su ujedno i troškovno zahtevne takođe aktivnosti. Bitno je da konzorcijumi podnose svoje prijave u online formi digitalizovano. Sve su informacije na raspolaganju na sajtu Regionalni Challenge Fond. Ako kroz Google ukucaju tu odrednicu, izaći će sajt. Sve su tu informacije na raspolaganju. Na raspolaganju su i dokumenta, forme, obrasci koja treba da budu prikupljena, ali ništa se od toga ne popunjava, ne piše, ne dostavlja mailom, nego isključivo online. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama. Verujem da će oni zainteresovani što se tiče škole i kompanija se prijaviti i učestvovati na ovaj način u tom challenge-u. Hvala vama. Ako mogu samo sekundu iskoristim i da kažem da ćemo 11. marta imati jednu infosesiju na kojoj ćemo više informacija dati zainteresovanima, a jednu smo već održali juče i sve su informacije i na sajtu, i na YouTube kanalu i naravno u Privrednoj komori Srbije. Hvala vam. Dakle, čuli smo Mirjanu Kovačević, ona je rukovodilac sektora za edukaciju Privredne komore Srbije. Vi ostanite sa nama do 11 sati, dakle imamo još 4 sata druženja, govorit ćemo i o sledećim temama.